Posle kratke muzičke pauze vraćamo se u studio i nastavljamo ovu našu zanimljivu priču. I sada bih pitala svoje goste, danas je vreme kada se čini da nikad nije zanimljivije biti na televiziji, biti poznat, svi nekako žele da se eksponiraju u bilo kojoj sferi da se bave, čak i u dalje veći grad ili manji itd. Ali pitamo se gde se postavlja ta granica eksponiranja? Pođemo od nas samih. Danas se često govori o toj, ovih dana se govori o ovoj cenzuri. Pa da li imamo mi sami sa sobom neku autocenzuru da bi neko kritički se osvrnuo na naš rad i rekao da li smo mi dovoljno vredni da se nađemo u bilo kom mediju? Da li je to televizija, radio, novina, da li je čak i naše samostalno plasiranje na YouTube-u i tako dalje? Imate jedan vrlo ozbiljan pristup u tome. Irena, vi ćete nas zabaviti sa odgovorom, sigurno sam. Pa neću vas zabaviti. Šta mislite o cenzuri i autocenzuri danas? O cenzuri i autocenzuri? Pa ne mislim ništa. Šalim se, to je aktualna tema. Znam da je aktualna tema, ali ne mislim ništa, apsolutno mislim da čak se slažem i sa nekom vrstu kontrole. Ako ne bi bilo baš apsolutno nikakve cenzure, pa mi bi otišli do đavola. Jer mi smo kao nacija skloni tome da eksplodiramo. Znači to potpuno, naravno nisam za cenzuru, ali mislim da nema toliko cenzure i autocenzure koliko je to moderno. Pošto je to sad jedan opozicioni stav, tako da to su bez veze, to su političke gluposti i prepucavanja. A što ste pitali kolika je zastupljenost u mediji, kad je dosta, to je u stvari bilo pitanje, gde je dosta? Da, kad kažemo je... Ali na koji smisao mislite? Da je dosta u nastupu ili gde je dosta u količini? Da, dosta u nastupu i nastup i količina. Da li smo možda preterali sa nekim eksponiranjem nekog vrste, da li ovog reality ili programa, da li se suviše ponavljamo? Kako to dosta? Da je neko mnogo u medijima, on će dosaditi medijima. Znači svako treba tu da se uzme u pamet i da dozira sobstveno prisustvo negde, jer mislim, znate šta, znači, jedite jednu tortu i smučit će vam se, znači ne možete non stop biti u mediji. Ima i takvih likova. Ima i onih likova koji su na svim modnim revijama. Pa jeste, da. Pa mislim, ti to znaš, znači to tako izgleda. Ali nekako su iznova tu, troše se, ali su tu, zašto tako? I potrošeni su. Znači, o tome se radi, potrošeni su, koga više zanimaju. Mislim, ja nisam zabavljač, ja mogu da se pojavim za 20 godina da vam ispričam nešto o svojoj kolekciji ili da se ne pojavim, platit ću billboard u krajnjoj liniji, čao, nema potrebe. Ja sam malo egzibicionist i zato se pojavim povremeno u nekom mediju, ali mi nije to profesija, od toga ne živim, tako da tu ne mogu da budem ugrožena, ali ljudi koji žive od medija, mislim da sami treba da postave svoje granice, šta će da rade i koliko će se pojavljivati. I to je suština priče. A doktorka, kako vi birate novine za koje ćete dati intervju, evo, televizijske emisije? Ne biram, nisam politička, uopšte opredeljena, lekar sam i uopšte, da li ovaj, stoji iza njega neko, ovaj, ko se s kim svađa, ko je moćan, ko je tu vlasnik, ko je, to me apsolutno ne interesuje, ali gledam da moje ove izjave, intervjue, retko volim o sebi da pričam, mada se već mnogo zna. Što se tiče vremena, to je pitanje koje je najčešće. Doziram sebe, koliko ja mogu da utičem na to. Baš sa ove televizije znaju da sam veoma često ovde. Pa da, gledoci vas vole, kad se pojavite, javljaju se. Imate neku televiziju gde se osjećate kao riba u vodi, a imate negdje gde ste malo uštogljeni i gde vam možda i tema nije baš bliska, ali ste prihvatili, eto, jednostavno zato što su od vas, tražili su baš vas, pa morate i njima da pružite na jedan izvestan način pažnju. Ali ja volim ovu televiziju i svaki dan sam prisutna, bar fono izveštajima u popodnevnim satima, sasvim druga tematika nego što je ova, ali ne biram medije i mislim, volim da pročitam i žutu štampu, kažem, uopšte ne bežim od toga. Što se tiče, naravno, autocenzure, teško je to. Kad uđete u ove vode, onda ja imam neke granice i kažem sebi, ja neću više da se pojavljam, sad ću nekako da sebe stopiram, pa onda se opet desi nešto, sasvim nešto drugo, pa vas opet povuče u te neke vode. A što se tiče cenzure, pa ne znam, mislim... Jel ima cenzure? Pa, da. Ima? Ima. Ima cenzure, ja nisam za to... Ali nije profilisana cenzura. Nije profilisana. Ranije se znalo, one bile cenzurski kad su za filmove gledane i tako dalje. A sad je, svako je cenzur.
Svako određuje šta će. Šta se cenzuriše? Pa od replika, od teksta, od... Ružnih reči. Da li ste vi nekad sebi zadali pitanje, da li me je bilo previše, da li želite da pravite pauzu, ali vas zovu mediji pa vi stopirate to ili ne? Mene nikad nije bilo previše u medijima. To ste svesno tako dozirali? Nikada sam bila najpopularnija u Jugoslaviji kao pjevač. Da. I nisam imala, pravo da vam kažem, ni potrebu nešto da se cenzurišem, autocenzurišem, jer sam čak pitala jednog urednika kad su mi dali Oscara popularnosti, ni tad me nije bilo na njihovoj naslovnoj strani. I ja sam ga pitala, po Bogu čoveče, pa vi mi dadoste politika je bila u pitanju, dadoste mi Oscara, ni tom prilikom. A tad sam, bez lažne skromnosti, prodavala najviše ploča od svih pjevača u Jugoslaviji. Dokazano, mislim, ima. Gleda u mene, Bože, što si ti smiješna žena. Šta ćeš mi na naslovnoj strani? Pa vi mi da... Pa kaže, šta? Da li je, da dobro pjevaš, eto, to se zna. Da si popularna, eto, to se zna, zato smo ti morali dati Oscara. I? Jedno, šta i šta? Pa kaže, gdje si se skinula, gdje si se potukla, gdje si napravila kakav skandal, zašto da prodam novine? Ja sam tad to shvatila i jednostavno kad su me pozvali, ja sam se javila i vi ste me pozvali. Moram da ti kažem da si slatka kao mi. Hvala, Andi. I ja jednostavno sam tu. Mislim da nisam imala... Ali gledalci vas vole, žele da čuje vaše mišljenje i dalje se slušaju vaše pesme. Divno je što mnoge moje pjesme, kako mi to kažemo, povampirile su se ili povampiruju se tek. I omladina sve više počinje da sluša moje pjesme, a da ne govorimo nekakve generacije. Da, to može Nemanja da potvrdi, sluša se sigurno. Da, naravno. I sve te kvalitetne stare pesme se vraćaju, pošto... Da, eto, zbog toga... Kao i moda, kao i sve. Tu, na kraju krajeva, rekla sam, ja volim televiziju, ja volim... I mi volimo da ste... Ja život, ja sam rođena, ja, pored ove profesije, ja sam imala, odnosno imala sam... Pa da, ajde, kažem ja, u prošlom vremenu, ja imam uvijek, ali u prošlom vremenu radila sam i kao pravnik i međutim ja sebe nikad nisam mogla da zamislim da ja posle odem negdje, da sjednem u kancelariju i da radim kao pravnik, jednostavno ja sam ovo, rođena sam da radim to i presrećna sam zbog toga. Mi također, Nemanja, još ti si nam dužan da odgovoriš na pitanje. Pa mene je bilo previše zaista u medijima, ali pogotovo u žuti štampi, pa u vreme te famozne Farme. Toliko me je bilo da mi je bilo muka od samog sebe. Znači, kad god sve vidim u novinama, došli mi se skoraći. Jesi čitao to? Nisim, nešto pročitam pa se nerviram, pa onda posle ne čitam, ali svuda me je bilo. Tako da sam se baš povukao, ali bukvalno sam se povukao. Pogotovo kad sam ćerku dobio, ja sam ušao taj neki bebeći. Ne znam, ali ja sam se sam povukao i ušao sam taj neki bebeći svet. Dobro, ti si se vratio odavno na scenu i imaš pesmu s potom. Tu sam ja sve vreme, ali ne u toliko bolesnoj meri koliko sam bio tad. Pa i ne treba ti ta bolesna mjera. I onda sam se povukao i... Pa je. Dobro, doktorka, vama se to sviđa. Vi živite, zato vi volite to, a meni se to mnogo ne sviđa. Ja bi malo privatno. Okus je malo drugačiji. Imate neki drugi izbor, ne. Doktorka je, da vam kažem. Sad ću da vam kažem, ja ću da razgovaram. To je vaš hleb. Kako sad, to vam je odvratno, to vam je ovo... Mislim na žutu štampu, prešlo se na privatnost. Znate šta je moj hleb? Šta? Dobra pesma. A gde je to? Dobro, ali gde ćete što? Evo, promovišemo ovdje. A šta mislite, ako izađem na naslovne strane, da će neko da me zove za nastup, a nemam nijednu dobru pesmu? Pa dobro, i to na neki način. Ima toga mnogo. Ima. Kako ne? Kod žena, da. Koje se skidaju, izbacuju svoje dojke i silikonom napunjene dojke, ali mi muškarci moramo da znamo da pevamo i da imamo dobru pesmu.
I dobro, i da lepo izgledate u kradnicu. Ako, i to je super, to je plus. Ali mene ništa ne znači, lepo je biti da, super treba, ali pretarano ne. Oni su i dalje protiv, opuno. Potpuno ne. E, ali super je u bilo kom kontekstu. I diže ti popularnost, znači ne, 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 ne. Ako nije. Ne. Ubeđivat ćete sam. Jedno vrijeme. Nemanja, vi ne biste bilo što jeste da nije bilo tih novinara. Slušaj ti svoju drugaricu. Sad ću vam kažem. Jedno vrijeme jeste lijepo. Naravno, a posle. Međutim, to ti se vrati kao bumerang i nije tačno da je svaka reklama dobra. I posle sediš u sobi i grickaš noti, kažeš što mene zovu više. Ne, ne, na gostovanja, novogodišnji program. Slušajte, Nado, niste u pravu. Ma daj, nemoj da pričate. Imaš dijete. Ja danas imam dvoje. Ma daj, ajde, nemoj da pričate. Vi morate vašu profesiju da branite. Nado, što vi niste došli na početku moje karijere da mi objasnite kako treba se ponašati, nego sad, posle 8 godina. Pustite novinare, lep ste čovek, zgodan, lepo šerate i čuti. Utite i uživajte. Mogu doći do reda. Doktor pohođa kaže da publika uživa u pojavljivanju za kanal, da što više, slažem. Svoju profesiju, ja danas sam majka dvoje odrasle djece, imam dvoje unučad i najponosnija sam žena na svijetu što ne mogu moja unučad ili moja djeca ne stide se mene i onog što sam radila zarad reklame. Dakle, sve što sam radila, lijepo sam radila, ne stide se tako. Prvo je važno jer to djeca jedva čekaju i dočekaju i onda ne daju vam pravo da im progovorite, kažem, molim? Nismo. Čemu ti pričaš, što ti radim? Nado, mi ćemo vam sad dati priliku da radite ono što najbolje znate, vaš muzički predlog s pesmu Dokle ću ja tako, Nade Elbrić.